Nisu mogli da veruju šta čuju. Pevač je za drugar Lepi Mića, iznevši tokom sinoćnjeg programa svoje mišljenje o Lazaru Čoliću, Zoli i Kulićkama, istakao je da je uvek kontrirao popularno mišljenju, što je neke od njegovih cimera izvoli stakta pa su skočili na njega. Uvek sam bio kontra, kada sam branio Kiju svi ste napadali, a posle ste joj postali prijatelji, pričao je Mića. Nas je napadao prošle godine za nešto što se ispostavili da sam ja u pravu zamerala Ana Korać, a i Bane Čolak je urlao na pevača. Manipulišeš zarad ličnih interesa, selektivno napadaš. Zašto Eda ne napadaš, a mene da? Pričao je David Dragojević. Edo me ne vređa, priča je pevača, haos se nastavio. Kako je sve izgledalo, samo vam je dostupno na zvaničnom YouTube kanalu Zadrke.